Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Zaista tu čast i zadovoljstvo da vam predstavim moju gošću. U pitanju je Tamara Kučan. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro i bolje te našla. M si lepa, M si pametna, M pričamo o zaista lepoj temi, odnosno o knjigama. Zašto smo se našli ovog jutra? Zato što predstavljamo tvoju knjigu koja tek izlazi u petak. Ali tu si da zagolicamo maštu našim dragim gledalcima. U pitanju je roman 11.12. Jeste. Da li možeš, Tamara, nešto više da nam kažeš o ovom romanu? Pa to je moj 12. roman i često me pitaju da li je nastavak prethodnog, pošto sam ja sklona tome da pišem nastavke i da preplićem stare junake iz prethodnog u novi roman. Međutim, to je roman koji se može zasebno čitati i ima nekih starih junaka. To moram da napomenem zbog ljudi koji redovno čitaju moje knjige. To je priča o dve jake žene od kojih svaka na svoj način pokušava da dođe do pravde i istine. Žanrovski je, ja nikad ne volim da profilišem svoje romane, ali kažu urednici da je krimi triler, tako da negde napeta, uzbudljiva, drugačija priča ispričana iz lica dve žene. Dakle, imamo viziju i vizuru priče dve žene. Tamara, malo pre dok se nisu uključile kamere, ti smo razgovarali, rekla si mi da se negde tvoj rad deli na neke 3 etape. Koje su te 3 etape u tom životu? Pa deli se na taj početak gde sam zaista bila klinka, tinejdžerka i negde sam lutala i po žanrovima i stilski i tako dalje. I pisala sam tinejdž romane o mladima, noćnom životu u Beogradu. I onda sam malo porasla i negde pronašla sam sebe, pronašla sam svoj stil, negde se to sve postavila sam temelje zapravo i počela sam da pišem ljubavne romane koji u sebi imaju tu neku intrigantnu društvenu temu. Vole ljudi da kažu tabu temu, ja ne volim tu reč tabu. Potom sam nekako, posle nekoliko godina, zašla u pisanje trilera. Ne znači da će svaki naredni roman biti triler, to je nešto što ja ne planiram, ali činjenica je da neki moji romani kao što su Profiler, Vivirgata, Indigo, imaju taj thriller žanr u sebi i ljudi na to lepo reaguju. Mada kažu stručnjaci i ljudi koji su dugo u književnosti, to nije ništa čudno. Negde svi moji prethodni romani su imali tu napetost, dinamiku, zaplete i da je bilo pitanje trenutka kada ću preći u thriller. Mada iskreno ti kažem, ja kada sam prvi put napisala, ja nisam ni znala da sam napisala thriller, nego su mi rekli od kada ti pišeš thrillere. A onda sam rekla, ja pišem thrillere. Tako da sam i ja saznala da su thrilleri. A ti si inače izuzetno mlada, 89. godište si. Kada si, ti si sa 16 godina počela da pišeš. Jeste. A kada je prvi roman? Sa koliko godina si imala? Zapravo sam počela sa 15. U 16 sam krenula da tražim izdavača i godinu dana sam tragala za izdavačem. Objavila sam sa 17 prvi, još sam bila u gimnaziji. Potom sa 18 drugi roman i tako svake godine, evo do 30. godine, po jedan, to jest jedne godine sam 2 objavila. Svaka čast. A možda mi ispričaš kako je izgledao taj put dok si tražila izdavača? Kako to funkcioniše? Ti daš nekome vjerojatno da pročita, pa sad će se to svideti, je li tako to? Nekada ni ne dođe do toga da li će se nekome svideti, a ne dođe ni do toga da nekome date, jer negde u tom trenutku je bilo jako teško doći do izdavača. Negde lično su se nosili rukopisi, mailovi su tek počeli da funkcionišu. Pričamo o 2008. godini, kada dosta toga nije moglo online da se završi. To je izgledalo poprilično teško jer sam ja bila dete. Ja sam nosila ružičaste naočare i verovala sam da je svet književnosti jedno divno ružičasto mesto gde skaču jednorozi. Nisam bila upućena da nekada treba i korigovati svoj rukopis, da se treba suočiti sa nekim ljudima koji očekuju možda nešto od vas što vi ne možete. Malo sam se tu, kako da kažem, demoralisala, ali vremenom sam sama iskračila svoj put tako što sam otvorila svoju izdavačku kuću. Našla sam ja sa prvom knjigom izdavače. Međutim, ja sam želela nešto drugačije. Imala sam neku drugačiju viziju književnosti i onoga što želim da ponudim čitaocima. Tako da već 10 godina sam ja sama sebi izdavač plus još nekim ljudima. Kako su reagovali možda tvoji prijatelji tada u gimnaziji ili srednjoj školi ili profesori? Da li si imala podršku, pomoć od nekoga ili... To je jako zanimljivo pitanje zato što ja sam se trudila kao dete da učim od starijih i iskusnijih. I meni su govorili, ako želiš da ti prva knjiga uspe, ti moraš da napraviš ime. To je bila jedna lepa ljubavna priča o devojčici od 17 godina koja je tako luta Beogradom, zaljubljuje se, odljubljuje se, ali savjetovali su me da ubacim malo žargona, malo vulgarnosti, da to bude provokativno. Ja jesam za provokaciju, zaista, ali ta provokacija mora biti mudra, pametna, dobro osmišljena. Nisam za šundi kič provokaciju. Ja sam poslušala savjet pametnijih, iskusnijih i malo sam uništila tu knjigu, pa su ljudi bili poprilično šokirani šta sam ja napisala i koliko tu ima žargona, nekih čudnih izraza, pa čak i obrta.
A koje je to pitanje, izvini, koja knjiga je u pitanju? Prva knjiga, moja prva knjiga. Beograd? Beograđanka. I onda su ljudi bili šokirani samom knjigom, ali tim što sam objavila knjigu nisu bili šokirani. Ja sam uvijek bila knjiški moljac, štreber, bubalica. Međutim, danas kada pogledaš, dosta imaš autora, izdavača, dosta ljudi piše. Ja mislim da skupimo 10 ljudi, od 10 ljudi jedan sigurno piše ili je napisao knjigu. Tada je bilo drugačije. Knjige nisu bile moderne. Kada čitaš, bio si knjiški moljac, luzer i negde je bilo šokantno kao ti sa 17, hoćeš da pišeš, da objaviš knjigu, dobro, okej, a danas da dođe dete od 17 godina i da kaže to bi negde bilo neprihvatljivije, ali drugačije bi se gledalo na to. Knjige su na neki način postale trend. Koja knjiga je napravila boom, eto da tako kažemo, tvoja? Pa svaka knjiga, mislim ne svaka, ali postoje ti neki romani koji, ne volim tu reč boom, ali su napravili neku revoluciju i nešto novo su doneli. Sve je počelo sa Peščanim satom i mene ljudi pitaju daj mi neku formulu, pogotovo mladi pisci, kako da napišem roman koji će postati bestseller. Ne postoji formula. Ja sam s Peščanim satom imala tu sreću da zaista sam dušu ispustila dok sam pisala i istraživala. Međutim, imala sam pravu temu u pravom trenutku. Pisala sam o elitnoj prostituciji u trenutku kad se o tome tek pričalo od usta do usta, od uveta do uveta, dok se o tome nije pisalo, dok su to postojale gradske priče. Ja sam to tako zapisivala, istraživala, sakupljala, razmišljala o pojmu elita i onda kada je knjiga izašla, u tom trenutku su i krenuli javno da izlaze neki tekstovi, tako da je knjiga izašla u pravom trenutku. Niti je to prava hit tema, niti sam ja uradila nešto spektakularno, ja sam i dalje bila ja, pisala svojim stilom, nego naprosto pravi trenutak je tu doneo preokret. Potom knjiga Indigo, onda je usledio roman Profiler koji je zapravo postao bestseller i jedan od najprodavanijih mojih romana tek 2 godine od izlaska. Jer su ljudi i dalje čitali Peščani sat i dalje čitali Indigo. A koliko, Tamara, kad si spomenula pripremu da si ne slušala priče, koliko traje ta priprema? Da li je kod svake knjige drugačije? I da li ti, na primjer, slušaš priče od svojih prijateljica pa negde to ti prosto pretvoriš u roman ili svoja neka lična iskustva? Kako to izgleda kod tebe? Ja se često šalim, pitaju me, ti imaš neke prijatelje koji tebi to... Ja kažem, nemam prijatelje koji su u sekti, nemam prijatelje i prijateljice prostitutke, nemam baš toliko zanimljivo društvo. Da, priprema zavisi od teme. Traje dugo. Uglavnom, oko 6 meseci traje kopanje informacija, onda sortiranje, potom pisanje i pisanje uz istraživanje, pa na kraju samo pisanje. Zavisi od teme. Najteže mi je bilo, na primjer, kada sam pisala o satanističkim sektama i žrtvama sekti, jer je jako teško doći do istinite informacije. Mnogo je novinskih senzacija, mnogo je natpisa u medijima, ali šta je zaista istina? Da li je to provučeno kroz filter senzacije? Potom moj pokušaj da dođem do mnogih ljudi koji su se odatle izvukli. To su ranjive duše koje neće lako da vam se otvore, da ispričaju priču. Uglavnom, ljudi misle da je bilo najteže istraživati za Peščani sat. Ne, o tome se priča. Ako ne u kafiću, onda u 4 zida. Ako ne javno, opet negde privatno. Ali, na primjer, sa Indigom je bilo jako teško i bilo je teško istraživati internet kriminal, hakeri, deep web, dark web, uopšte opasnosti na internetu. Jer negde kada kažete reč haker, svi kažu da su hakeri i ne znaju da uključe računar. Meni je bilo teško da dođem do nekoga ko se time bavi iz uverenja. Dakle, ne zbog novca, ne zbog toga da bi nekome naneo štetu, već neko ko koristi te hakerske aktivnosti u sklopu aktivizma. A kada dođeš do tih ljudi, na koji način si ti uspela njih da ubediš da ti se otvore ili da si im govorila da pišeš knjigu? Kako si to... To je jako teško jer ljudi misle da će biti kompromitovani. A ja to ne želim da radim i nemam ništa od toga da nekoga kompromitujem ili da kažem to je to ili da napišem da se neko prepozna. Ja njima objasnim šta je za mene pisanje. Ja ne mislim, ja nisam hroničar, ne idem i ne skupljam priče, pa te priče zapisujem. Ja samo želim da znam kako stoje stvari. Želim da znam šta se dešava u okrilju sekte, šta se dešava na internetu, kako se odvija kriminal na internetu. Želim da znam kroz šta prolaze, šta osjećaju imigranti. I mislim da moji sagovornici bili imigranti, bili ljudi koji se bave internetom, bile to, ne znam, žene koje se bave prostitucijom. Mislim da prepoznaju da ja želim njihove emocije. Ne želim senzaciju, ne želim tvoje ime i prezime, ne želim da te osudim. I zaista se trudim, pitaju me da li vi podržavate legalizaciju prostitucije, da li vi podržavate anonimuse, hakerske napade. Ne, ja nisam tu da podržavam. Ja sam tu da napišem što realniju priču. A baza moje priče je psihologija i emocije. I mene zanima emocija. Ne da li si ti kriva, da li si ti loš čovek, nisi. Ne, to me ne zanima. I mislim da negde osete to da sam ja otvorena prema njima. Jer ja svakom sagovorniku pristupim bez svojih stavova, bez svojih uverenja. I veruj mi,
koliko da moje čitaoce menjaju knjige, a menjaju ih i uče nešto, toliko ja učim od ljudi koji mi pomažu u istraživanju. Kada sedneš sa nekim koji je izgubio dete zbog satanističke sekte, promenite to. Ne mogu da kažem da te ošteti. Učinite pametnijim, mudrijim i mogu da se usudim da kažem boljim čovekom. Ti se baš bavila nekim društvenim problemima, zaista, ne samo u našoj državi, nego apsolutno u svim državama, potpuno različiti problemi. Da li si nekad htjela da pomogneš ljudima koji možda prolaze kroz takve neke situacije? Koji je tvoj motiv na kraju? Kada to pročitaju, da li da dožive tu emociju što si malo pre pričala ili negde i da pomogneš nekome, da objasniš kako da se oslobode svega toga? Pa, konkretno, ta želja da pomognem je u meni prevelika i nekada izgubim granicu. I često se dešavalo da na samom početku istraživanja me potrese priča i primjera radi kada sam pisala imigrantima, oni nisu tada postojali u našoj zemlji, nisu došli u Srbiju, nego su stizali do Grčke. Ti uvek predvidiš nekako, tako mi djeluje. Jeste, pa stvarno sam, i svi su mislili da sam luda. Tamara piše o imigraciji, gospode Bože. I posle godinu dana, eto... Zapravo su krenuli prvi talasi kada je održana promocija i sećam se kao problem u Srbiji s imigrantima. Da li je to neki moj osjećaj, radar, često čula, ne znam, ali, na primjer, tokom istraživanja kreće taj problem moj, da postavim granicu dokle ide. Na primjer, u Atini sam istraživala taj pojam imigracije i sećam se da sam vadila garderobu iz svog kofera i nosila imigrantima. I onda sam rekla, ja više nemam šta da nosim. Tamara, zaustavi se. Ali konkretno kroz pisanje, da. Ne bih voljela da knjige budu uteha. Uteha je lečenje, to je prividno lečenje rane. Ja bih voljela da nekome tu ranu čačnem duboko i da ta rana jednom za sva vremena zaraste. Ali opet ni na meni kao piscu nije to. Čovjek treba opet samog sebe da pokrene i promeni i suoči se sa problemom, a ja sam tu da mu pokažem možda neki put, neki način i da mu pružim taj osjećaj da nije sam. Primjera radi Bivirgata, to je moj sada poslednji roman, pre 11-12. Tu sam pisala o toksičnim emotivnim odnosima i knjiga prati priču devojke koja je bila sa jednim čovekom koji ima teži poremećaj ličnosti. Meni je bilo skandalozno koliko se žena u tome prepoznalo i koliko pogrešnim imenima nazivamo nešto što nije ljubav i što je poremećaj ličnosti, nezdrav odnos. I negde kada im dam taj uvid da može drugačije, da može bolje, da postoji izlaz, da postoji put, meni je lakše. Ali nekada to zaista zna da ode u krajnost jer se ljudi previše poistovete. I onda ja postanem psihoterapeut, a to stvarno nisam, niti smem to da radim. A sad sam baš htjela da te pitam, Tamara, da li je negde knjiga kao lek? I da li je tebi možda neka knjiga nekad predstavljala? Pa nekada otrov, nekada lek. Nekada otrov. Nekada su junaci znali da me otruju, zaista. I teško je pisati i razumeti. Ja se trudim da razumem svoje junake, ali postoje ti junaci koje ne možeš da shvatiš, poput serijskog silovatelja, poput ubice, a opet treba verno da ga dočaraš. I sam ulazak i izgradnja psihološkog profila takvih junaka je itekako teška. Ali ti prosto nekako, eto, ne mogu da kažem od prvog dana, ali eto od tih zaista mladih godina, od 16. godine, ti si sigurna da želiš ovim da se baviš i nisi odustala od toga i deluje mi da se takvim žarom i dalje pričaš o pisanju, da dalje je prosto moguće da ti se nije promenilo tokom života. Znaš, kad smo mladi, svi uvek promenimo 1000 puta čime želimo da se bavimo, ti nekako ostaješ na tom putu. Šta je to uticalo na tebe? I naravno da mi se promenilo. Ja sam varirala od toga da budem modni kreator, astronaut, kriminološki inspektor i tako dalje. Međutim, meni je pisanje omogućilo da budem sve što poželim. Nisam još uvek bila astronaut, ali, na primjer, silno sam želela da studiram, ne znam, kriminalistiku ili da budem policajac. Meni je pisanje, posebno ovih thriller krimi romana, omogućilo da rešavam raznorazne slučajeve i misterije. Potom, 1000 puta sam rekla sebi, Tamara, ajde emigriraj. Onda sam upoznala imigrante i shvatila da je meni super u mom životu, kakvi problemi postoje. Omogućilo mi je svašta, zaista. I negde ja se igram. Kada sam pisala roman o hakerima, opasnostima na internetu, tom deep i dark webu, upisala sam kurs programiranja. Shvatila sam da nisam za to. A možda bih jednog dana, možda bih da nisam to probala, bila ubeđena da sam ja jedan potencijalni haker. Tamara, ovde ćemo stati, ali nastavljamo. Razgovor izuzetno je zanimljiv, sigurno sam da je našim gledalcima. Pravimo kraću pauzu i vraćamo se u studiju. Kao što sam i obećala, nastavljamo dalje razgovor sa našom dragom Tamarom. Evo, Tamara, opet da se vratimo na ovaj roman. Rekli smo u petak, je li promocije ili šta se dešava u petak? Ja sam negdje digla ruke od promocija zato što svake godine objavljujem knjigu i onda je zaista dosadno svake godine se družimo i da promovišemo knjigu, a živimo u vremenu interneta. I internet omogućava ljudima iz Novog Sada, Valjeva, Kruševca, Kragujevca, da svi budemo na jednoj promociji i onda ja održim jedan svečani live i tako promovišemo knjigu, a i previše je obaveza pred sajam knjiga
da je nemoguće promovisati. Knjiga će biti na mom sajtu u petak, dakle kreću porudžbine, potom u knjižarama, potom na sajmu i tako dalje i tako dalje. Koliko ti je, Tamara, evo kad smo baš kod ove knjige 11, 12, to je meni uvek interesantno da pitam, ne znam zašto, vjerojatno zato što nisam pisac, koliko ti je vremena trebalo da ispišeš zaista ovu veliku knjigu? Pa, uopšte priča iz te knjige je trebala da bude deo moje prethodne knjige i izbacila sam je. Ovo je trebalo bude deo? Deo. Da, ta knjiga ima 700 strana, ništa me ne pitaj. To su ti neki momenti ludosti u mom pisanju. I negde smatrala sam da ta priča iz ove knjige treba da bude opširna i treba da bude ispričana u zasebnoj knjizi. Ono što je zanimljivo, što ja svake godine govorim, ove godine ne objavljujem i ove godine pravim pauzu. I to tako pričam 12 godina. Ja stvarno nije trebalo da objavim knjigu ove godine, ali stigla sam do kraja knjige. Delilo me još nekoliko poglavlja od kraja. Ja sam okupila svoje prijatelje, saradnike. Oni su se svi nadali da će se odmoriti. Ja sam rekla, ljudi, znate šta, meni je glupo da knjiga bude... Samo što je nisam završila, pritom bez veze stoji knjiga u fioci, ide sajam knjiga, znam da će me čitaoci ili ubiti mene ili sebe ako ne izbacim knjigu, tako da odlučila sam da objavim. Trebalo mi je oko, pa da kažemo, nekih 8 meseci da je napišem. Ali opet imala sam pripremljeno istraživanje, obradila sam temu ranije, formirane junake. I kako to funkcioniše? Ti sada, je bitno mesto gde si, je bitno vreme? Jel se to samo probudi u tebi sad moram da pišem? Kako to izgleda? Tako je bilo na početku i tako je u filmovima o piscima. Negde vole tako da romantizuju tu inspiraciju, ali veruj mi, posle 12 godina jeste do inspiracije. Ne možeš na silu da pišeš, ne možeš ništa u životu da radiš na silu. Možeš, ali se vidi. I ja negde cenim te momente nadahnuća, ali ima i discipline. Dakle, to je bukvalno posao. Ti se probudiš i znaš da trebaš da pišeš. Mnogo me pitaju da li je to zanatski posao. Ja ne volim da kažem da je zanatski, jer zanat radite nešto po kalupu, a svaki pisac ima neki svoj stil, neki svoj tempo rada. Ne mogu da kažem da je posao u smislu zanata, ali zahteva disciplinu. Primjera radi, ja noću pišem, a ujutru čitam to što sam napisala i uređujem. I to je disciplina. Da sređujem ujutru trezvene glave, kad emocije malo se smire, napisan deo. Ali potrebno je i mnogo truda i mnogo rada i potrebno je da zaista budete otvoreni i da sami sebe kritikujete. Samokritika je, ja mislim, najvažniji deo pisanja. Da kažete sebi, Tamara, ovo je dosadno. Tamara, ovo je tebi dobro, ali ovo ljudi neće čitati. Preskočit će stranice. Tako da negde meni pisanje kroji život i ja sve tempiram i planiram po pisanju. Primjera radi, sad se šalim, godišnji odmor, nema ga, izašla je nova knjiga i knjige su prioritet i pisanje je prioritet. Osim tebe, ko ti je drugi najveći kritičar? Da li postoji neka osoba koju uvek daš da pročita roman pre nego što... Ovo je prvi roman koji nisu pročitali moji najveći i najdraži kritičari, ali imam urednika koji je u sklopu moje izdavačke kuće i koji je zaista moj dobar prijatelj i on je poprilično surov, ali zna moj senzibilitet i zna tačno zašto sam neki deo napisala, kako, da li je previše. Osjeća i moj puls i puls mojih čitalaca, pritom je i sam sjajan pisac. Aleksandar Đuričić je sjajan pisac zaista i njemu najviše verujem. Kada on kaže da je nešto dosadno, znam da je dosadno. Kada on kaže da je nešto preterano, znam da je preterano. Ali negde poštujem i ja njega i on mene. Da se ne ošteti ni stil, ni tema i tako dalje. A šta misliš o ljudima, šta misliš o ljudima koji, na primjer, uzmu knjigu i pročitaju kraj knjige? I zanima ih prosto šta se desa. Pošto ja znam dosta takvih ljudi, nemoj da misliš da sam ja jedno. Ne molim te da čitaš kraj ove. Ne? Je to propasti utisak? Ja negde govorim mojim čitaocima, mnogi to rade i ja to radim kada kupujem knjigu, ali ne volim kada to neko radi sa mojom knjigom. Dobro. Ja volim da se igram sa svojim čitaocima, volim malo da manipulišem i volim da ih varam. I ja im stalno govorim, slobodno vi pročitajte kraj, ali kraj je na početku. I tako je uvek u životu. Zaista, često je kraj na početku i početak na kraju. A kaži mi, kako određuješ to ono što je kraj meni uvek najzanimljivije? Ja nekako uvek čekam te poslednje stranice da vidim koja je suština, šta je to sada pametno što će na kraju da mi se kaže, da mi otvori oči. Jer uglavnom čitam neke knjige koje su vezane za neku moju trenutnu situaciju, na primjer. Kako ti odrediš šta je kraj? Jako teško. Dobro. Često kraj koji ja želim da napišem nije realan. Primjer radi, je to roman Indigo, to je izrazito tužan kraj, ali je realan, tako je to u životu. Ja sam želela da svi budu živi, srećni, voljeni, zaljubljeni, ali kada se provučete kroz pakao sekti, naravno da nema baš happy enda. Ima enda, nema happy enda. Kraj je jako teško napisati jer se ja vežem za junake. Godinu dana radite na nečemu, pa se vežete za tu naviku posla, pisanja, rada, nadahnuća.
vežete se i za junake. Neke želite da ubijete, neke želite da ostavite živima, pa baš ne možete jer to nije stvarno. Jako teško piše i jako me boli. I još se nisam od ovoga oporavila. Pitaju me da li je srećan, da li je tužan. Sad mi je sve jasno. Životan je. Životan je. Kraj je životan uvek. Uglavnom imam više verzija, pa biram onu koja pije vodu. Ali često nije to najomiljenija i moja najdraža verzija kraja. Koja je najmanje bolna, ali da? Ali evo ti dokaz koliko se ja plašim krajeva i koliko mi je teško, a presečem. To ti je upravo to što su mnoge moje knjige nastavci. Ja presečem pa vratim junake. I napravila sam problem... Jednu trilogiju, sećam se, je li tako? Jeste. Janko, ili kako se beše zove? Jana i Stevan. Jana i Stevan, dobro. Tako da negde taj kraj meni jako teško pada. I ja nisam u stanju kad završim knjigu da pričam. Uglavnom, moji prijatelji organizuju neko slavlje, Tamara je završila knjigu, idemo to da... Ja sedim kao statua. Nije ti ni do čega. Nije mi ni do čega, da. Ne, ali veruj mi da meni nekada sam kraj knjige definiše mi uopšte osjećanje za tu celu knjigu. Naprimjer, fenomenalna mi je sve vreme, oduševljena sam i ako me kraj onako ne preseče kako sam ja, naprimjer, zamislila, mislim, postane mi mučno. Ne, dobro, kraj je izrazito bitan za shvatanje poente, ali postoje nekada trenuci kada pišem i kada nisam sigurna kakav kraj želim i da kažem, ja ću da bacim bombu i to će biti kraj. Pala je bomba, svi su umrli. Je li ima nekih naznaka da se piše nešto novo ili sad sigurno odmaraš i dalje pišeš? Ima, veruj mi, imam gotovo ceo koncept napravljen. Ja to pravim na jednoj tabli od plute, na hamer papiru. Da, imam ceo koncept napravljen, ali spremam jedno malo iznenađenje čitaocima, to ne mogu još da pričam. Neke pričice su u pitanju i gomila nekih stvari pred Novu godinu. Imam i taj neki gift shop, što oni posebno vole. Tako da bavit ću se promovisanjem ove knjige i mislim da ću negde početkom sledeće godine krenuti da pišem, jer je pravi trenutak za tu temu. Dobro. Sigurno će biti. Opet ćeš nešto da nam predvidiš, što će tek da dođe, verovatno. Vidjet ćemo. Naći ćemo se, doći ćeš kod nas u studiju pa ćemo vidjeti da li smo pogodili. Da li postoji nekad osoba koja ti je prišla i rekla, evo Tamara, ja imam, ne znam, vrlo interesantnu životnu priču, ja bih htjela da ti pišeš sada o tome? Mnogo i pišu mi na društvenim mrežama i dolaze na promocije i na sajmove. Ja nemam baš kad sve životne priče da saslušam i negde ja zaista osjećam senzibilitet ljudi i mojih čitalaca i nekada se toliko potresem, a ti treba da nastaviš potpisivanje knjige i onda ne možeš da plačeš i potpisuješ. Ljudi nekada ne biraju trenutak da otvore dušu. Ja cenim svakoga ko ima to poverenje u mene, jer ne znamo se. Ti znaš mene preko mojih knjiga, ja tebe znam kao nekoga ko je tu došao. Volimo se, jer kroz knjigu smo se zavolili. Poznajemo se, da. Poznajemo se, ne poznajemo se i blizu smo, daleko smo. Dosta ljudi to želi, ali problem... Ja ne znam kako to ljudima da upakujem da ne zvuči grubo. Ja nikada, u jednoj knjizi sam pričala o nekim svojim problemima, ali nikada nisam poželjela nešto svoje da napišem, jer sam se osjećala kao da sam gola. I ne bih mogla tako gola pred ljude. I mislim da je privatnost u ovom vremenu i interneta i života od tuđeg mišljenja, privatnost je sveta. Ali ljudi negde veruju da to što su oni proživeli i da to nešto njihovo ima težinu za svakoga, a nema. To što si ti preživela jedan bolan raskid, preživelo je i koliko žena. Ili to što si ti, ne znam, Lupiću, samohranotac, ima takvih. Nije tvoja priča jedina i najvrednija. Ja to ne mogu da kažem ljudima, ali evo sad sam rekla. Ja volim da slušam priče i negde me pokreću i istražujem. Ali nekada zaista ima ljudi koji previše te lične emocije doživljavaju kao neki spektakl, a nisu spektakularne. A da li postoji neki tvoji čitaoci koji su nekako od početka tu sa tobom? Naravno. Koji su prvu knjigu ispratili i sve sledeće? Dobro, sa prvom knjigom je bilo kritično. Mogla sam zaista na prste jedne ruke da nabrojim neke ljude koje ne poznajem, a oni meni pišu mailove kako su pročitali. Onda je taj broj krenuo da se umnožava. Nekada sam mislila da ću upamtiti imena svih mojih čitalaca. Sad sam sama sebi smešna što sam uopšte to i pomislila. Ima takvih ljudi i čak sam, sećam se 2014. godine, promocije romana Kapija, pozvala sam jednog dečkića da priča. On je čitao moje knjige od početka, od Beograđanke i onda je on govorio na promociji. Sjajno. Ima takvih ljudi i ima ljudi koji su odrastali. Jer i ja sam odrastala i oni su odrastali iz te knjige. Ima ljudi koji tek dolaze, pa im je čudno kada pročitaju moju prvu knjigu. Nije im jasno kako sad ta ista Tamara je pisala ove trilere i te teenage romane. Ali zaista ima sjajnih ljudi. I mene, ne mogu da kažem da me to hrani i da je to smisao pisanja. Pisanje je izrazito sebičan čin. Pisac kada sedne, piše zbog sebe, piše šta želi i kada želi, ali reč i podrška tih ljudi, emocije koje knjiga probudi, ne postoji književna nagrada koja je vrednija od toga. To je najveća književna nagrada.
Tamara, rekla si, mislim, ti fenomenalno izgledaš, ali si mi rekla da si jako umorna i da se svašta nešto sada dešava. Sajam knjiga za koliko? 12, 11 dana? Za 12 dana. Naći ćemo se na 12. Dobro. Kada, gde se nalaziš na sajmu? Sajam počinje 20. traje do 27. Ja sam, kao i svake godine, štand izdavačke kuće Urban Art, hala 1 galerija. Ne mogu da nas promaše, mi smo veseli, neonski, pink, ružičasti. Zaista smo, odmah nas vidite. Ja sam tu svakog dana, nekada po 8 sati, nekada po 12. Uglavnom sam vikendima i kada je školski dan po 12 sati. Potpisujem knjige, pričam s ljudima, ja nisam od onih pisaca koji vam potpišu knjigu i kažu sledeći, nego volim i da upoznam ljude i da čujem njihove utiske, tako da čeka me to druženje, ali s obzirom na to da sam i izdavač i da vodim tu izdavačku kuću, čeka me i taj neki pravni posao i posao transporta. Moj tim i ja se selimo na 7 dana na sajam knjiga. Srećno, Tamara, što da ti kažem. Hvala ti puno što si podelila ovo sa nama. Eto, očekujemo te ništa vrlo uskoro opet kod nas u jutarnjem programu. Hvala tebi. A vi, poštovani gledalci, ostanite uz nas, jer nastavljamo dalje sa našim jutarnjim programom.